si 10 dana odmora. Drugi septembar, prvi dan moto avanture. U planu mi je bilo da krenem iz Kruševca i vozim do Halkidikije, tačnije do grada Polihrona. Imao sam nekih 600 km do moje krajnje destinacije. Krenuo sam rano ujutru i uputio se ka Makedoniji. Preševa sam napravio malu pauzu za kafu. Evo ovako, upravo smo ušli u Makedoniju. Imaš nekih 30 km do Skoplja. Tu pravimo prvu pauzu, idemo dalje. Pauza je gotova. Put je sasvim ok prošao, bez nekih problema, osim jedne situacije. Evo, upravo se vraćam nazad na put, pošto sam izgleda izgubio rukavice. E, izgleda sam i našao. Granice, prošao sam celu Makedoniju bez nekih većih stajanja, nekih 400 km, za nekih 15 minuta smo u Grčkoj, pa se vidimo tamo. Čim sam prešao granicu, uputio sam se ka Solunu.
pred ulazak na prvi prst i do moje krajnje destinacije Polihrono, napravio sam kratku pauzu, popio kafu i za nekih pola sata stigo do Polihrona. Blizu sam destinacije, znači još nekih 10 km i u Ekohori sam, tako da za danas je kraj. Ćao! Kalispera. Kalispera. Opa. I jasas. I...